Rzucie masy. Dobar dan, poštovani gledalci, slušalci, čitalci portala telegraf.rs. Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Svaka čast svima. Svaka čast svima. Ja sam Miloš Panić, debeli kum. Ovo je također moj debeli kum. Ja imam isto ime kao i on, samo se prezivam Bećagović. Sad, ja ne znam, on je malo stariji od mene, pa moguće da su moji ukrali ime od njegovih. Tražili smo autorska prava, ali nismo dobili to. A, dobro, ništa. Čera ćemo se mi još to se trebalo kaže. Je domen odmah da se uzme, to domeni oni kad, i da se, ako hoće još neko se zove Miloš, da mora plati. Znaš da sam provalio, mnogo nam dugo traju ovi uvodi bezvezni. Moramo da krenemo malo direktnije. Nego, ja mislim da mi samo uskočimo, naš problem je što mi onu konverzaciju koju smo imali prije samo nastavimo i onda nas zavoza i neđe 10. minut shvatimo da mi stvari snimamo. To je problem najveći. Ali je ekstra, bar nama, mislim. Nama, mi se dobro zabavljamo. Mi se dobro zabavljamo. Šta vi hoćete da čujete? Šta vi hoćete od nas, ne znam. Ja znam što ću od tebe, mi vratiš oni 20 eura, ali nema veze. Vrati me, ne 200 eura. Nema veze. Kako se zove taj? Deon, njega Purašević. Više nema. Nema ga više. Nema, ne, pa ni on to je bio lik. Znam da je to alter ego, razumem. A neće više da snima. On kome je Dobrundo ovaj, kako nema, se zove? Nema studio da snima. Nema. Nema snima studio i nekak. One hit wonder, tako nešto je tako, bilo. Tako, end one. End one. End one patiki. Dosta, stvarno. Sad, ajde da pređemo na sport. Dosta ajde, smo ajde, i ovdje. Ajde. Slušaj ajde. Me. Juče sam za malo dobio infarkt. Možda ni nešto. U potpunosti te kapiram. Znači, Srbija je izgubila sa 4-0 od Rusije u prijateljskom susretu. Mogu li samo jednu stvar, evo sad odmah čim si krenuo sa tim, samo jednu stvar da ti kažem, molim te. Ali da te ne napesničim umjesto nekog drugog, pazi šta ćeš da kažeš. Znači, vidi, ja samo bih volio da, evo vidiš, već sam u nekoj fazi, nisam egzaltiran toliko sa tim nekim evropskim prvenstvom koje slidi. I eto, volio bih da pogledam neku prijateljsku u Srbiji sve. Kako momak uspije Gajić da dobije crveni karton u 22. minutu direktan u prijateljskoj utakmici? Kako? Je li moguće to, prijatelju? Je li to moguće? Evo, ništa, to je moje mišljenje, ne znam što bi se desilo, da je, ali to sam želio da kažem, sam mogu i da izađem. Ako si mene pitao, ja imam jednu teoriju zavere koju sam spreman da podelim sa svima. Znači, Srbija je gostovala Rusiji. Ta utakmica se desila odmah posle proglašenja pobednika na predsjedničkim izborima u Rusiji, Putin uzeo 85%. Znači, morala je da se napravi neka fešta, razumeš? Da. I sada, pošto su tu ljudi malo u sankcijama, ko što smo mi bili u 90-im, neki izbor protivnika baš nije bio moguć toliko. Mora neko da dođe. Tako je. Mora neko da dođe. Tako je. Mi smo izabrani na osnovu majke Rusije i svih ostalih naših prijateljskih odnosa, tako je. I došao je KGB do Gajića. I rekao je, momak, ti si naš, igraš u CSKA na desnoj strani, znamo te dobro. Znači, imaš pola sata da napraviš crveni karton, zato što smo platili dosta Miloša Bikovića da izvede onaj početni udarac na početku utakmice. Polomi nam onu lijevu polotku, čitavu je polomi. Znači, ubije. Biković nam je uzo milion, vi ste nam uzeli isto, da dođete ovdje da odigramo ovo. Pravimo sled, vidiš da su pioniri ovdje sa maramicama, svi su tu lepo odigrali Mo, svoj... Ti misli da te mi nešto čeramo. Ne, ovo je dobre namere. Ovo te Biković čera. Ne, ovo te Biković čera. Mi tebi kažemo ti kako hoćeš. A pozadi stoje... Mi smo dužni Bikoviću neke pare, pa eto ti pitaj Bikovića o čemu se radi. Tako je. Nemoj nas, ništa. Znači imaš pola sata da smisliš kako ćeš da napraviš taj penal, ali mora da bude crveni. Biće sigurno crveni, zatvorili smo sudiju, ne sekiraj se. I ozvali su, Gajića zove zaštićeni broj, nepoznati. Da. I veli, ti ako budeš nešto se predomišati, nazovni, ali ovo je nepoznati broj, ne mogu da vas zovem, eto ti kažem. Milan Gajić. Milan Gajić. Vladimir Putin. Ovdje.
O Bože, znači nema, ali ovo stvarno može biti da je realno, jer ja ne mogu da vjerujem da je čovjek napravio crveni karton na prijateljskoj utakmici direktan. Evo, ja ne mogu to. Ja to nisam gledao, ne pamtim, neće, možda neozbiljno. Slušao sam izjavu Pixija posle utakmice, rečeno je, s čim bih se delimično čak i složio, onaj start nije bio za duplu kaznu. Za penal i za crveni karton. Međutim, scena, situacija, sudija koji čeka samo da potvrdi kao VAR soba da je bio penal i drži ovako crveni karton, spreman, gotovo. A ko je bio sudija? Ne znam. Evo, sad ću da pogledam, brate. Ali pogledaj ko je bio sudija, jer, brate, dobro, okej, shvatam ja da je njima to bilo značajno da tu... Sudija je bio Turčin Kardesler. Dobar, ako je onaj, nije, kako se zove onaj glavni? Ni oni nisu uveli sankcije. Ni oni nisu. Nisu, valjda. E, pa dobro. Znači, sljedeći, oni dolaze tamo crveni karton u 15. Ne, ajde, crveni karton, ajde sada da... Onaj, kako se zove, onaj štoper što je u Leicesteru igrao, Sojunču. Sojunču. Sojunču pravi haos tamo, pravi crveni karton, 15. minut, 4-0. Pazi samo jedan detalj, znači od kada je Rusija pod sankcijama, tačno od kada je počeo rat u Ukrajini, sad ću da ti kažem, oni su bili u sred nekih kvalifikacija za svetsko prvenstvo, igrali su protiv Hrvata, izgubili 21. Odmah 22. Je odložen meč sa Poljskom, znači tad je već počeo sukob. Tad je već krenulo, Kreće niz prijateljskih utakmica kako bi mogli da održavaju kakvu takvu formu. Znači protivnici Rusije su bili Kirgistan, Tadžikistan, Uzbekistan, Iran, Irak, Egipat U23, pa onda Egipat U23, također revanš. Katar, Kamerun, Kenija, Kuba i sada Srbija. A jesu ih dobijali? Sve nesvrstani. Čekaj, sad što ti kažem. Dobili su Kirgistan, dobili su nerešeno, tri vezano. Znači, Tadžikistan, Uzbekistan, Iran, dobili Iraka 2-0, igrali nerešeno sa Egipat u 23-1-1. Kako majs? Izgubili od Egipta u 23-2-1. Kako? Nerešeno sa Katarom, 23. godine, u 23. i pobedili Kamerun. Vidite, braće, samo da vam kažem, ja ovo sa kum što priča. Kubu 8-0. Vidite ovo sa što kum priča, mi se malo šalimo i to da je to mnogo sad odlučilo, to što je Gajić dobio crveni karton. Nikakva igra. Nikakva igra, ja ne znam. Evo, ja sam bio zblaznut, čak sam bio nekako i zadovoljan sa tim sastavom kad sam ga vidio da je izašao. Nije loš to sastav, ono. A i nismo odavno gledali reprezentaciju, pa kao, ajde da vidimo čemu se radi. Ne znam, meni je malo čak i loš sastav. Odustao sam posle poluvremena, sam odustao da gledam ne samo njih, nego sam ugasio čitav televizor, sam ugasio i htio sam da ga nekako premjestim napolju u hodnik, da ga premjestim, nego mi žena nije dala. Ali inače bi ga premjestio, sigurno. Pa dobro, neću, pomerio bi je papuče nešto ili šta već ima tamo. Nisam po tio hodniku. Ni to, ni slagalicu, ni ništa nisam tio da gledam. Jednostavno, nervoza me je pukla, ja ne imam potrebe da se nerviram toliko, pa ćemo vidjeti proti Kipra. Meni se nije svidjela postava to što si rekao. Znači, krenuli su sa klupe i Aleksandar Mitrović i Sergej Milinković-Savić, i Kostić i ne znam ko sve, znači gore su bili u špicu Jović, Gaćinović i... levo, desno Živković. Iza toga je bio Tadić, iza njih u stvari, pa tu je bio Zdjelar na centralnom. Sergej Milenković Tadić. Naprimjer, njih trojica su igrali. tako da, znaš, nije mi to bila neka postava da će da me uveri, ovi će sigurno igrati protiv Engleza u prvom kolu. Tek u drugom poluvremenu onda je nastavio da igra Jović, nije vadio špica, ubacio je i Mitrovića, međutim, to kao što kažeš nije bilo... Ne mogu, znači, pričaš mi o tome, samo mi flashback koji me pucaju. Kao što bismo svi nešto priželjkivali sada da dođe... Kako nemam vode, sad dođe, brate, neke vode, to sve što nije teško mi je dokle pričaš o tome, jednostavno ne znam gdje izlaz. Gdje izlaz iz ove situacije, majke mi, znači, ja svaki put nadam, hoću prestati da se nadam, ja samo bih volio da prestane se nadam i sve će biti okej, oni neka će nešto doći, ja samo prestane se nadam. A nije se nadam što igram prijateljsku utakmicu, nemam ja tu sad, nema tu rezultatskog značaja, ali brate, volio bi nešto lijepo da se desi to u tom fudbalu dok sam živ, evo. Evo, 33. će mi godina, sad... Isusove godine, znači ja ne znam kad ću ja da vidim neku radost u fudbalu, a da to nije obezbijeđeno evropsko prvenstvo ili plasman u grupu A, ne znam nije.
neko četvrt finale nečega, bilo čega, Intertoto kupa. Možemo li Intertoto kup da vratimo da igra Srbija Intertoto kup? Može. Imaćemo svakako još tri provere posle ove. Kipar je sledeća, a onda idu 4. juna, idemo, mislim, u Austriju, pa onda 8. Švedskoj. Znači, imamo u pripremnom periodu za evropsko prvenstvo 4 gostovanja. Ono što je moj prijatelj Ognjen Drljan primetio, kaže zašto mi nijednu od ovih pripremnih utakmica nismo odigrali kod kuće. Makar jednu poslednju sa kojom ćemo da ispratimo celu reprezentaciju kao na to evropsko prvenstvo. Možda će se desiti umeđu vremena. Kako? Koga? Šta? Da će igrati sa IMT-om na Novom Beogradu, ne razumem šta? Pa dobro, ne znam, neka fešta da se napravi. Nemam pojma, brate, evo vidiš da nemam da ti kažem, samo očajavam. Očajavam tu, nisam, i vidiš da nisam baš ni dobar sagovornik, ni ništa kad razmišljam o tome. Ne mogu, brate. Ne mogu se, mi se vraća, ne, jer šta će napraviti ljudi kad u 20. minuta prave crveni karton u prijateljskoj utakmici, što će napraviti kad dođe evropsko? Plaši te ta situacija. Plaši me situacija, vamo dobija crveni karton, ja mislim Pixi izgubio ko se, izgubio je sigurno jedno 20% volumena. Dlačnog fonda. Nema to, brate, hoće da poludi od toga. A misliš da nije njegova krivica to što se desilo? Ja ne znam koliko je krivica. Ja nešto kad gledam taj reprezentativni fudbal, tu mi ništa nema, nešto mnogo krivice. Selektor je sve najbolje što ima, ti dođeš tamo, rasporediš ih koliko oni mogu, mogu, ali možda kad krene meč, kad krene meč od tog momenta da ti mijenjaš nešto. Nešto mijenjaš, nešto ti tu kombinuješ, ali od starta, ono, kad ti uvijek možda mi kažeš to je ono najbolje što mi imamo. Iako nije bilo proti Rusije, eto ti kažeš Mitrović, Sergej na klup i vamo nama, ali dobro, Sergej nije igrao ni pod Muslinom, pa smo živjeli bez njega. Da, falio nam i Vlaković, ajde, ne znam da li je on imao, on je prijavio povredicu, Nastasić je prijavio neke privatne probleme. Ma nije Nastasić išao za reprezentaciju, njemu svaka čast, bio je neko vrijeme jako dobar i to je duži niz godina, ali nije više prva opcija za to, tako da ne gledam to na njega, ne gledam kao na neki gubitak što nije tu, ali Vlahović gledam normalno. Vlahović je jedan od likova koji trče, bije u grizu, vraća se po loptu špic, trče i tamo unutra, izvlači se, ti vidiš da on ima želju konstantnu, eto, takav igrač mi se sviđa. Pixi je najavio da ćemo... Uvati me grčka kebu. uvati me grčka kebu u emisiji. Sreće, pa nisi imao harmoniku po recepu. Nisam svirao, ovo je moga haos da bude. Sećam se da je Pixi rekao da će pokušati da implementira sada ove četiri utakmice neku formaciju sa četiri beka nazad. Mislim, normalno, kao po linijama 4-4-2 da će da ide. Ovo sve ostalo su pod sistemi ili bolje tako nama da igramo s četvoricom pozadi. Mi smo pokazali milion puta da mi pojma nemamo da igramo s trojicom pozadi. Trojica nazad da su nam Nesta, Kanavaro i Maldini, primit ćemo pet. Nije to nešto u redu. A mi ćemo da dajemo tamo golovi i to sve. Ali izgleda da nam odabir bekova nije toliko defanzivno kvalitetan da se vraća i pokriva nazad. A ili se zbune ova trojica pozadi. Ja mislim da smo mi zato imali tu varijantu kao sa tri, pa onda nemamo klasične bekove, nego imamo ona krila kao koja su i defanzivna i ofanzivna. Međutim, to su bili Kostić koji je i Živković koji su izričito ofanzivni, ali nazad mogu da pokriju samo do nekle. Znaš, vidi, onako, dovoljno ti je da malo čovjek su defanzivno limitiran, jer oni igraju na svojim klubovima, imaju dosta ofanzivniju ulogu i ne pokrivaju toliko. Može on čak i ti njemu da kažeš, prijatelj, ti moraš malo defanzivniji da budeš sad ovde zbog naše formacije i sve super. I on ti kaže, važi šefe, brate. Ali koliko biću može? Ali, brate, on će se ponoviti 30 puta, vjeruj mi, 5-6 puta će kasniti. Dovoljno je 5-6 puta da kasniš protiv ozbiljne reprezentacije, primit ćeš 2-3. Nema. To nam se dešavalo protiv Švajcaraca i ne znam ja protiv koga. Mislim, protiv Engleza nam se dešava to. I nama se uvek dešava ta neka lopta između beka i štopera. Ta koja ide između njih dvojice i spaja napadača protivničkog sa golom i to obično prolazi, tako smo i pravili neke neuspešne offside zamke. Svašta je što tu. Meni se uglavnom ne sviđa, ajde da vidim kako ti misliš, da li ti je Mitrović
prvi špic, da li ti je jest drugi špic ili je u kombinaciji hoću najbolji sa Vlahovićem. Hoću i njega i Vlahovića. Njega znači, i Vlahovića hoću zajedno da vidim i boli me briga, primite pet, hoću da vidim njih dvojicu naprijed, zajedno. I neka Tadić bude iza njih i onda ćemo da vidimo već šta i kako, ali nekad i bekovi, ako već smo takvi kakvi jesmo, nekad dobio malo defanzivnija svojstva, vrate, ako ne osjećaš da možeš da se ponoviš 7-8 puta tamo gore, vrati se nazad. Vrati se nazad, bolje da ga ne primimo. Ovamo se ne igra, brate, igra se i na bodove, možemo da istrpimo možda neku 0-0, možda će nam značiti, ja nebitno. Ali ne možemo da se mi trkamo, čovječe, primamo tamo golove od Kameruna i ne znam ni ja šta, sve mislim, pobjedit ćemo, ne, nama odbrana od jednog kiksa. Ja Strahinju Pavlovića jako poštujem kao igrač. Izuzetno. Izuzetan štoper i sve. Ali ta njegova želja, on ima nevjerovatnu želju da tu loptu uzme i vuče, iznosi je konstantno, on ne teško da može ono kratak pas lijevo, kratak pas desno do kolege štopera ili ovo samo da je sprovede do zadnjeg veznog. Ne može on to. On će svaki drugi put da krene s loptom naprijed. Vuče ga taj moment. E sad, kad te vuče taj moment, a on ti je jedan od vjerovatno te trojice koje ti stavljaš pozadi, najkvalitetniji, najbolji, ti njega, ne daj Bože da se taj pas prospe unaprijed ili onda izgubi loptu ili nešto, ti ostade nazad sa dvojicom, nema bekova, nema ništa, kreću ljudi ka tvojom golu, gotovo je. Ali to se pokriva na neki drugi način, kako sam ja to ishvatao i pokušavao da mi neko objasni. Znači, kada taj štoper koji igra u sistemu sa tri nazad, jedan je od trojice i kreće napred. Kroz sredinu, znači progresivno, kao da osvaja vraća teren. Vraća ti se zadnji vezni pozadnji. Ne, nego ti se vraća taj koji je u stvari na krilu. Krilo a ne može se vratiti to na krilu? Ne može, znači mi onda ne poštujemo dogovor nikada, ako ti misliš da je tako, ne poštujemo dogovor. I nije zahvalno ćera čovjeka koje ćeraš u ofanzivu, nije zahvalno ti njega sad vraća zato što je ovaj krenuo naprijed u 10 metara. Znači ovaj već došao negdje do centra i sad ovaj kreće s loptom, sad ovaj s centra mora trči pozadnji. To tako mora da bude, znaš, neko mora da pokrije to gdje će nastati rupa svakom trenutku. E pa nama nastaje rupe na bekovima, ja mislim da mi imamo problema sa tim, da prvo što ili su naši štoperi, ta trojica nejaki, da istrpe taj, da idu, vidi ne može niko da istrpi 5-6 puta, da ideš 3-3, daći ti ga. Neka će da ti ga da, ali bekovi nikako da se pojave. Pa Kostić je dosta, ja Kostić isto volim kao igrača, ali Kostić je dosta puta zaboravio koga čuva. Od direktora znam ja, Mladenović zamalo dade spektakularan autogol. Kako je lepo pokušao da plasira. Prelijepo je tio da pogodi ugao ovamo gornji svakamu čas. Ja sam mislio da je gol. Gol, iz one situacije, kadar sa zapada, mislio sam da je gol. Svaka čast, ne znam, brate, ali Rusi se nisu nešto previše radovali, tako da, rekao, možda su zbunjeni, bratski reprezentacije, kao, pa što sami nisu sebi tjeli dajete? Da nas, nisu tjeli tako da nas nakantaju, znaš. Mislili su hvala da im, što su nam dali samo 4, baš ne, im nisu tjeli tako, mislili su malo laganije s nama, o, braća, tralala. Ja sam uveren da je to bilo još i nešto 4+, razumeš, zato što je bio se onaj, popritegne. A bio je onaj gol koji je poništen kao zbog vara, ofsajd i to sve, odmah 2 minuta posle, još jedan da ga, da ga cementira, da ga 92+. Ne znam, nisam siguran ja, brate, da je ovo sve, šalim da li se, je bilo. Šalim se. Ne nego gledam da li je bilo ovo sve realno ili je bilo nerealno, ali mislim kad igraš s igračem manje je toliko vremenski, ne znam, još ekipa tek okupila. Bože pomozi, eto neću pričam ništa, čekat ću malo kipar, mada kipar rekao sam već u prošlom podcastu, znači nikakav protivnik, ne želim, nisam ti da igramo s njima, nego s nekim jačim, ali nebitno daj, što imaš još ne mogu, nemoj me. Nećeš više o futbolu. Neću više, ne želim. Pa ništa, sinoć je, pošto ovo objavljujemo i snimamo u petak, sinoć je Partizan izgubio od Real Madrida, ja bih rekao očekivano, zato što Real Madrid su neki kao galaktikosi, u košarkaškom smislu, ljudi igraju neku drugu dimenziju, došli su i imali su osjećaj, što sam pričao sa jednim kolegom sa posla, baš da misle da mogu da dobiju u svakom trenutku. I kao gubili su u prvoj četvrtini, kao lagano, znaš, polako, dobijamo mi ovo sigurno. I tako, sa tom energijom koju posjeduju, oni su mogli sve da urade, jer znaju kada je tesno, doći će do
onoga što se radi na treningu. Onda će da uozbilje, onda će da stanu na loptu, zateći će odbranu i tako je bilo. Držao se Partizan negde prvo poluvreme, bilo je egal, potpuni i samo vidiš da spuštaju u nižu, da iščupaju uzbrdo i to se i desilo. Mislim, ono ode na kraju na 12 razlike, je završeno, a bilo je u nekom trenutku, čini mi se, i 20. Ja se samo razmišljam, ali Pantar tu neđe oko govori kako bi pljašti ovoga Jabusele, a ovi ga pljašti, dovedi mi ga oće, ga isprobijam. Bilo je očekivano kao da, pošto je to valjda bilo prvo gostovanje Madriđana od onog doigravanja, to jest onog play-offa, da će nešto da bude malo teže, da će biti više tenzija. Međutim, navijači Partizana su to samo onako lepo iskulirali, nešto su mu skandirali, posle su pitali Hezonju hoće li da prenese šta su mu skandirali. Reći mu tamo da je smrad. A Hezonja isla. Ako to im reči mu reči, da je smrad. Hezonja kaže, brate, ja ću kao da mu isto to pevam što su i oni pevali. Baš ispod car, onako, znaš. Mislim da on malo flertuje sa Partizanom, jer se opet spominje. A ja već vidim da bi on možda mogao da pređe, to je to. On će u jednom momentu preći u Partizan. Misliš? Mislim, ne može ta korelacija, takva prijateljska, ne može da se dešava svuđe. To ti jedan kroz jedan igrač u jednom momentu kod vas, samo da vidim kad. Da vidim kad sa obavezama. Uglavnom, Partizan je izgubio 12 razlike. Na tri kola do kraja oni su ispali iz top 10, sada su 11. Čak mislim da Valencija ima utakmicu manje. I neka matematika je da moraš da dobiješ sve tri do kraja. Od toga prve dve naredne su ti opet kod kuće i za kraj se gostuje negde, ne znam tačno gde. Gostuje se kod Aleksandre Prijović u arenu za kraj. Ne znam, ljudi, ne mogu ja to. Ja sam rekao prije početka sezone, hype Zvezda, hype Partizan, idu oboje u top 8, gotova priča, nema to, cepaj. Samo sam rekao kolegi, prijatelju, svake godine matematika. Doćeš na 7-8 kola do kraja, ti ovaj mora da pobedi ovoga, ovaj ne smije dvije pobjede, ovaj ne smije, ne znam, tri poraze, ili će ovaj biti ispred njega, ali ti moraš sve da pobediš. Eto, tako to ide. I onda me to smara, smarinjame, ne mogu, Partizan se koliko toliko i bori sad da nešto uradi. Prošle godine je sjajno igrao. Partizan je bio siguran prošle godine, to je baš onako i dobro izgledalo. I ove godine, eto, ima, ja se nadam da bi Partizan mogao, eto, da prođe, ali Zvezda, znači, ja kad pogledam onaj roster, naježim se sad. Zastrašujuće. Ono je zastrašujuće, ne znam, znači, ono neko scouting mora da uradi i ponovo, ili da uzmu, brate, kada sljedeći puka izgube, pa toga skauta, brate, s mokrim peškirima, po tabanima da ga pošibaju, no, strašno. Znači, on naslijedio Sveropolos, neke ljude tamo, kao neki bašibozuk, grupacija ljudi nekih, niđe slično jedno s drugima, još u roster, odradiš roster, dovedeš još tujcu nekih, totalno likova koji se isto ne slažu s ovima koji se ne slažu. Nisu kompatibilni. Znači. Niko, ni s kim, ništa. Znači, tako mi Zvezda. Naravno, Teodosić je kompatibilan sa svima. On koga, sa kim god da ga staviš, on će napraviti njega igrača. On je od Gillespie-a napravio čoveka, mislim, koji je zakucao ono 8 puta na derbiju i bio najbolji igrač utakmice sa 16 poena. Ono, mislim. Teo, pozvaj ovamo u lokal neki Gillespie, šedi tu, zapalio cigar, uzeo rakiju, šedi tu, šedi ođe. Što sam ti reka? Sve ću, bre, da vas dovedem u red. Ima jedan dan, šedi samo na klupu i da vas gledam što radite. O, Gillespie kao došao ono iz, kao treći centar nekog Bajerna ili nemam pojma ni odakle je došao, nije vidio minuta kao priča tu na tom sastanku sa temom. Ali, brate, kao ja sam imao kao 1,2 poena po meču, kao šta hoćeš od mene? Šta? Koliko si imao? 1,2. 10 puta više ćeš da imaš sada sa mnom. Samo da startujemo zajedno. Čekaj da uđem, i pošto ja ulazim sa klupe, a ućeš zajedno sa mnom, pa ću ti to sredim to. Prati me kuda se krećem po terenu, ne budeš li primio taj pas, vidjet ću što će te naći. Ne budeš li mi se odrolao tamo iz pika, odmah ideš napolje sljedeći napad. Odmah ideš napolje, tamo čekaš me ispred dvorane me čekaš. Čovjek je odigrao taj derbi, ja mislim da mu je to jedina dobra utakmica u sezoni.
I to je jako bila značajna utakmica u sezoni, na primjer. Pa dobro, kažem. Taj trenutak kada se igrala... Partizan je, vidiš, u Bosa Vinka boklom, čovjek igra ozbiljno, ozbiljan košarkaš. Znaš šta me isto nervira, što sad u svakom trenutku, na primjer, kada se spominje neko ime za Zvezdu ili za Partizan, odmah se javljaju i ovi drugi, ej, mi smo ga imali na radaru, kao, znaš, odmah se diže tenzija. A mi smo ga zvali, nismo ga, ja sam mu poslao besplatno da me zovne, ali nije da, ono, SOS poruku sam mu poslao, znaš. Ali, vidi, znaš šta, ja kažem, ako dobro je za našu košarku, da održavamo se kao nešto gore, da dobijemo ponovo neke wild karte, jedni i drugi, ako neko ne bude osvojio u titulu, a ovo će vjerovatno doći, nema tu sad, nema kvalitet ni od Partizana i Zvezde, ali bih volio da i dalje održimo to da dvoje učestvuju u Euroligi, ipak smo košarkaška nacija, za to se uzimamo, da smo košarkaška nacija. E sad... Nisam siguran s ovim ulaskom Dubaja kako će to da izgleda i šta će da se dešava tu, ali treba ostati u tome, pa nadam se da neće i sljedeće godine u sezoni biti, računaj tamo. Da. Računaj. Nego pazi, mi smo tu imali situaciju već u kojoj nas Makabi, evo vidiš, u kojoj nas Dubaj stavlja sljedeće sezone. Makabi. Aba Liga je već bila... mesto razigravanja za Makabi iz Tel Aviva. Jeste. U prethodnih, ne znam koliko je Makabi bilo. Igrali su jedno, dve, tri godine, ja mislim da su osvojili svaki put kada su igrali. Makabi je bio, baš bio dominantan, možda i jednu, možda se sada lupio, ali davno je baš bilo ono, Gaj Pnini i dalje igra, znaš. Ono, Gaj Pnini i družena, koliko ima godina već čovjek? 400. Svaka mu čast, brate, možda je on razdvojio more. Moguće. Možda, možda, možda je bio tu da pridrži moj sin nešto. To, bio je asistent. Asistent, prvi asistent. Bio. I baje double-double. I to sad sljedeće godine ulazi Dubaj, stara evropska prestonica, kao što si ti rekao jednom prilikom, i daju 2,5 miliona evra, to je dolara, po sezoni. Igraće tri godine u ABA ligi da se oni razviju, formiraju. Oni još nisu formirani. Znači, oni ne postoje još kao tim, a već znaju gde će da igraju, u kojoj ligi će da igraju. Nisu formirani, znači držimo im vratić kao bebi, držimo da ne spadne vratić. Da ne ode na... Da ne ode ovako da se ka ne zagrc, pes. Da se ne zagrcu. Kad, znaš, ono kad se pes otvori. Znam, to. Tako. Tako da oni su već dogovorili, čini mi se, i trenera. Ne znam da li su ljudi obavešteni, to će biti naš selektor Svetislav Kari Pešić. On će da bude trener Dubaja i čini mi se da će da dovuku oni tu dosta nekih jakih imena. Tipa kogod je slobodan sad ili da ga ugovor vezuje, ne vezuje više, oni će to da preplate iz Evrolige, dovodit će direktno iz NBA-a, koliko sam shvatio. Tako da pokušavaju da naprave nema tu mjesta neki za mene, monopol. Naš. Nema tu mjesta za mene. Nema, možda budeš sad u ovom slučaju PR u Zvezdi, možda budeš startni playmaker, a ovdje ne može da budeš. Ja sam mislio da tu možda mogu nešto, ali dobro, ništa, ajde, nema ništa. Veze. Nema kad veze. Za mene nema. Morat ću, brate, da se okrenem nekim drugim profesijama, ne mogu da vidiš da neće me zove niko, ni Zvezda, neće ni Partizan, niko neće mi dozvoli minutažu, ne daju mu minutažu. Sam Željka sreo juče. Pa ti igraš na dvojno, igraš i ovdje i ovamo? Jes, i u Zvezdi i Partizanu ja igram, i u Dubaju ću igrat isto. Ali uglavnom Željka se sreo, pita sam ga, brate, ima li mjesto, neće za mene. Eto, kaže on, ima ovamo, razboljala nam se kafe kuorica. kafu ili meni i Panteru da praviš. Ako nije problem, ako nije problem. To je, zato se ja čuo ono, kad je Panter tio za jebu sele, a ja bio sam ovo pozavio. Ti si mutio 3-1, jel? 3-1 sam pravio Panteru i Kaminskom i Kaminski kaže, slušaj što veli. Slušaj kako je popizdio. A Panter ovako, a dovedi mi ga ovako, sve kroz obegleda, na srpskom Panter kaže, dovedi mi ga ovako da ga nabučim. Dovedi mi ga, haos mi je napravio života, moga sam titulu duzio. Znaš ti šta je Panter uradio sinoć? Imao je, ja mislim, 1 od 11. Iz igre. Pa nije mogao se skoncentrišati, ja ti govorim sve, gledao ga, to mi treba mi ta veza, konekcija. Gdje je veli Aleksi, vamo, gurni mi ga na lakat. Gurni mi ga na lakat, sad kad bude, to, kad bude prolazio kroz blokove, gurni mi ga na lakat, da ga dočekam domaćinski. Vidi, da ga skroz rasporim, ali vidi, mislim da ima tu još, ja svašta sam čuo da... Kratko si ti bio tamo, dosta znaš već. Bio sam ja, rekao mi je, na ugovor sam bio 3 dana.
Tri dana. U NBA-u daju 10, ako znaš, kod nas ovde znači 3. Na 3, tu su me primili, su me Partizana, 3 sam bio u Zvezdi isto. Tri sam bio u Zvezdi, tamo sam bio stražar, u Zvezdi sam bio stražar. Ali od 3 dana si imao 2 noćne. Jest. Dvije noćne sam kao stražar radio i jedno sam čuvao mačku Ljubicu. Tu sam bio sam vodič mačke Ljubice. Kad ste išli do veterinara, je li to taj dan? Do veterinara smo išli tamo i onaj, dade mi je Sferopulos u ruke. Eto. Ovako je uzeo, onako malo teža, deblja mačka, znaš. A vole je svi. Uzeo onu mačku, opa, da mi je prebaci, ja uzeo onu mačku. I rekao, kako je Sfero, što se radi? I on kaže, ništa me ne pitaj, brate, ovo je da smo se skupili za basket. Što je bilo? Na treningu cepaj basket, jel? To je list, nema nas. 3 na 3. Nema nas, više nas ima u Mišoviću, no ovo je li. Ne znam kako ću. Kondicionar radim u Mišoviću, kada znaš? Tamo dođem u Mišoviću, odradim tamo trening, vratim se, ođe se ostatkom ekipe, odradim. Na pola terena igram. Jes, i od tamo, da vidim, ja on plače, mislim, ono, izjadao mi se čovjek, no mi je ona mačka, bi je malo teža bila da je nosim, i onda se rekao, ajde, vidimo se sve ka neki drugi dan. I on kaže, onda kad sam mu tako odgovorio, rekao je, ukidaj mu ugovor. Skidaj ga s ugovora. Ne produžavaj ga više. Ali čekaj da vrati mačku prvo. Zato što ako bi mi javili s telefona, rekao, boga mi ova lipa, kad rasna mačka, kući ću je puniti. Čekali da vrati mačku i onda su mi rekli, čekate tamo neko ispred hale, ja ispred hale, Čović iza mene, brate, pup, zaključana vrata, ja stani, ništa, on mi pokazuje ovako papir, nema ugovora više, nema, tako su mi isčerali. Tako. Šteta. Znači, ovde si bio čuvar, ovde si bio kafe kuvarica. Jeste. Dobre, čuvar i vodič mačke. To ti je Pepe po potrebi, ali tako? Po potrebi sam bio tu, ja. Mm-hmm. Eto, tako je. I onda sam gledao Nica, ja mislio za Dubaj da igram, znaš, ja sam mislio tu... Ja sam tu mislio, eto, tako neki poslić. Ali kako ti to onako lepo kažeš, mislim, veruješ u to sve da će, ja, da će eto, se desiti. Pa eto, imamo CV, Zvezdu i Partizan, imamo CV, Dubaj. Dubaj. Mislim da bi ti to njima mogao čak i da pravaš, oni nisu toliko, znaš, nisu toliko, kako bih ti rekao, zainteresovani. Oni samo imaju naftu. Imaju samo nafte, mogu bi naftu da nosim. A mogo bi da primaš platu u rezervuarima? Ja, na primjer, zadužujem je, treba, oni će verovatno tu da voze kola na tu naftu, ja ću poću do Dubaja nekim ovim jeftinim letom i onda kad ne bude moglo, ja sam spreman pješice iz Dubaja da dođem s naftom, onaj s kofice dvije, idemo preko Bosfora. Tu, doću ja do Beograda jednog momenta. Nije problem, ja? Doću ja, to, neki duna električna je do tog momenta, doću ja. Ali ne, to mi je malo teško, isto bih volio neki lakši posao, ovako tu. Sam administrativni radnik. Neki. Čata. Čata, mogu kucat, ne mogu kucat poruke. Kada oni treniraju, pa ti diktiraju ovako, ti kucaš to ženama, ljubavnicama, sve što treba. To. Teodori Džekferović. Ja ne znam, ja mogu samo, ja bi Kariju mogao da budem tu, da mu držim ono da crta. Uh-huh. Da mu dajem bojice. Uh-huh. Oni bojice koriste. I možda možeš i da pričaš engleski umjesto njega. Ne moram, ne, on zna dobro misliš engleski. Da mogu srpski je pričam umjesto njega. Misliš da svi Amerikanci dobro znaju piratski engleski, jel? Sigurno svi znaju, svi će znati tamo ko bude došao. Vjerojatno će, dođe tako neki Amerikanac, kada ima na piratski i kaže nešto. Že ideš sa mnom na bazene tamo u Pirot. Da se kupamo, svi ćemo da se kupamo. On klima glavom, što kaže. Evo. Ne, zna šta je on. znamo što je to. Znaš šta je zna to? Zna sira, tam paprike, da sve znam. Da se kupamo. Flis. Joj, tamo govori fis. A ja ću... to ono, to se zna da je plivanje. Onomatopeja talasa, jel? Plivanje, fis. A ja ću ja držim ovako da crta. Uh-huh. I ono, kad ono crta može ono, ne znam, ja ću da i obrišem, to je 5-6 eura više, samo to je. Ništa strašno. Ovo je 15 dnevnica, 15 eura. Ti si dobar, jeftin si. Yes. Ja mogu to, ne moraš samo Kari, može svakome koristi, kogod tu bude došao, dođi da nacrtam nešto, možda mu padne na pamet, nacrta nešto, ja dođem, nacrta, spišem, uslikam isto, sve.
Kako je Kari, ti bi sad, na primjer, imao tu taj zadatak da prevedeš ono što je on hteo da kaže. Bilo bi teško. Sećaš se da je na prvenstvu napisao svi za jednog, jedan za svi. Pa to je tako se pravilno piše, tako da mi ne znamo. Ne znamo, ali dobar, Kari, meni je onaj čovjek iz naroda pravi. Pravi čovjek iz naroda, najbolje njega svataš. Ali ne možemo ni da ga sada nešto puno osporavamo, stvarno čovjek je... Čovjek je legenda, ona, jedna... Imali smo prazan hod dok opet on nije došao i samo rekao valjda kao, e, aj sada se ozbiljimo ponovo. Puf, srebro sa svjetskog prvenstva i to imali smo ne, možda i zlato da se nije povredio Dobrić i ovo. Pa sletio čovjek iz Manile, sletio u Beograd ovako, dočekali ga novinari, on uzeo samo onaj mikrofon i bače ako... Mic drop. To je to. Što ste ono pričali? Što ste ono... Mislim, novinaru se unese ovako u facu i kaže, što ste ono pričali? A ti ovako, pa nismo ono ovako, te! Ti ponovo, te! Tako. Jode. Nema, druže, nema, dobar je, znači, ne može da ga spori niko. Pa šta tam misliš, to ga je Dubaj uzeo? Ajde, sad. Čuš, to nije uzeo Pabla Las, nego... Karija Pešić. Kari, ja ti kažem, Kari može da vodi ovo Space Jam. Znaš zašto? Liči malo na... Zamisli ga da stavi onu krpu na glavu. Liči malo na Rapina. Da, moga bi ja proće, možda. Možda bi moga proće, ali ne bi on moga, ne može on bez pirota i to, ne bi on moga da ide tamo dolje. Ma dobro, to... Mora non stop se vraća. Pa tako on će voli biti. On taj tamo di. Tako će, pa šta oni će igrati ABA ligu svakako ovde? Pa da, pa da, on hoće da ide tamo da se druži i svašta nešto nema. On, ne bi on volio da je u Dubaju, ja sam siguran. Mm. To pođeš 2-3 dana, ja sam bio 2-3 dana dosta. Sve se vidio? Vidiš, brate, lijepo je stvarno sve. Kada si u Beogradu na vodi? To je to, imamo Beograd na vodi. Princip sad, brate, ti je nema isti. Razloga da vidim tamo, sad imam tu kući. Mm. Sad ću tamo kod njih, topla voda. Topla voda, uđeš unutra, se zagriješ ovaj, kad si ljeti, znaš. Izlazim napolje da se ohladim. Užas. Ali dobro, ovaj, nije užas, šalim se ja malo se, mi šalimo lijepe Dubaj i za svako ko može, nek posjeti. Ali... Ako imaju neke nekretnine da prodaju, mi ćemo ovde da im promovišemo, evo ovde ću da ih stavim. To te tetoviraš i na čelo. Na šta hoćeš. Neko me zove, moram ovo da završavam. Završava, evo zove ti to Jokić. Jokić te zove. Jeste, Joša, evo ga vidi. Evo ga, vidi ga Joše. Moram da mu se javim, ne vredi. Čekaj, Nikola, brate, snimamo, jesam ti rekao da me zoveš posle 2.15, ti zoveš u 2.14, sredit ćemo taj ugovor. Pozdravi ga, pozdravi ga. Evo, kum te pozdravi, zdravite kum. Hoću, reći ću mu. Ajde. Kaže, krmača mu se prasi, trebalo bi da, znaš, zbog vremenske razlike, što pre to uradimo. Moraš da ideš ti da prasiš krma... to. Pa zajedno moramo, zato nam se zove. Kaže, zajedno, Luput. Pošto je krmača isto promenila vremensku razliku, pa, znaš, sad se prasi sad, preko sad dana. Prasi. Nije u noć. No, u avion je sad. Nije u noć, kao sad što je, u avion, sad je svaka naša. Vidi, samo jednu stvar ti kažem, dosta smo se mi ovdje ispričali, ajmo mi doma polako. Ajde. Ajmo doma. Ajmo doma, poštovani gledalci, nadam se da vas nismo puno smorili i da smo bacili neku dobru foru. Ovo je bila poluozbiljna, polušaljiva analiza fudbalske utakmice, Rusija-Srbija 4-0 poraz, deklasirani smo, ali ajde da, ne znamo, čekamo taj Kipar pa da vidimo šta će biti. Međutim, hvala vam što ste bili ovde sa nama i danas. Ovo gledate u petak, vidimo se već u ponedeljak. Tako je, vidimo se u ponedeljak, kao što Kun kaže, malo šale, malo zbilje, videli smo, malo šale, malo zbiljice. Ovaj, prošli smo i tu košarku, nadamo se da Partizan može do top 10, pa da vidimo šta može dalje. Reprezentaciju smo videli, vidjet ćemo je opet za 2-3 dana. Napravit ćemo bolju najavu sad za Kipar da vidimo šta se zbiva i kak se zbiva, a do tog momenta pozdravljam vas ja i moj kum, oba Miloša, različiti prezimena, naučit ćemo se već. Tako je. Bitno je samo kucajte tamo na Instagramu Debeli Kum, zapratite nas, Telegraf RS, udarite zvonce, subscribe i to sve i sve će to da bude dobro. I like na YouTube na klip, hoću like da vidim na klip, ja to pratim, vodim evidenciju, imam papire. Pišeš sve koje lajkuje. Pišem svako ko lajkuje. Izostanke, neopravdane i sve. Sve ima, like, hoću like, comment, ko može comment, baci comment, ja ha ha, don't ha ha. Eto, ajde, uzdravlju, prijatno, laku noć. Srbija.